Ćao svima, prijatelji! Dobrodošli na naš kanal gde organizujemo zabavne izazove sa hranom. Danas će Jane, Julie i Britney probati neobičnu hranu svoje omiljene boje. Hajde da vidimo šta će biti. Britney obožava crvenu boju i dobila je pire od paradajza. Nešto nije zadovoljna, a Julie je zadovoljna. Ona je dobila energetsko piće. Wow, zelene kokice, to je ekstra, jel da, Jane? Julie jedva čeka da počne. Hajde. Wow, to je bilo smešno, ali pazi, molim te, Julie. Ups. Wow, ovo piće izgleda jako dobro. Wow, Julie ga je popila odjednom. Nevjerovatno. Šta? Wow, sad je Julie puna energije. Može uraditi šta god. Oho, a Julie, kako si? Sa mnom je sve super. O, imam toliko energije. O, da. Nevjerovatno. Nisam mislila da Julie ume tako. Wow, kokice su super. Eto, Julie više nema snage. Ponestalo je energije. Ne brini, Julie. Imaš vremena da odmoriš. Sad je red na Britney. Hajde, Britney, probaj svoj pire. Ali neću to da jedem. Izgleda baš ružno. I to uopšte nije zgodno. Šta? Nezgodno? Dobro, onda ti treba kašika. Sad ću te nahraniti, draga, ne brini. Hajde. Otvaraj usta, leti avion. Hajde. O Bože, kako je to odvratno. Fuj. Jadna, nemaš sreće. Hajde, još jednu kašiku. Fuj, odvratno. Kakav užas. Odvratno. Kako si mogla? Sama si me nahranila time. Fuj, neću više. Dok se drugarice oporavljaju, Jane uživa u svojim zelenim kokicama. O da, to je jako ukusno. O, čekajte, imam ideju. Vreme je da organizujem bioskop kod kuće. Šta, Julie i Britney, jeste se pomirili? Onda hajde da gledamo film. Samo ponašajte se tiho, nemojte nikome da smetate. Eto, uzmite 3D naočare. Prijatno gledanje. Wow, obožavam ovaj crtač. Taj lik je tako smešan. Prijatno gledanje, devojke. O, izgleda da je Jane pojela sve kokice. Nažalost, više nemaš ništa. Mamice, što je sa našim nosevima? Dakle, jesu svi spremni? Oho, kako strašno zeleno dugme. A šta je kod Julie? O, to je slatko Kinder jaje. Ali najviše sreće imala Britney. Ona je dobila želepicu. Da vidimo ko će biti prvi. O, to će biti Julie. Ona je smislila brojalicu, naravno. Prijetno, Julie. Hajde. Wow, vidimo da si zadovoljna. Da, to je jako ukusno. Julie, zašto tako brzo jedeš? Gde žuriš? Mamice, jeste videli to? Tamo je Buba Švaba. Bežimo odavde. Devojke, jeste žive? Sad ću ju uhvatiti. Gotovo, ne bojte se, sve u redu. Uj, odvratno. Dakle, ko je sledeći? Britney, možda ti? Britney će vrlo rado probati svoju želepicu. Hajde, probaj i reci nam kakav je ukus. Wow, Britney je napravila pravi sendvič od pice. O da, to je jako ukusno. Obožavam slatku picu. Drugarice ti zavide. Ko je ostalo? Da, to je Jane. Hajde, vreme je da pritisneš dugme. Ko
je to? Koji ludak je pritisnuo dugme? Imam za tebe najopasniji sladoled na svetu. Oho, izgleda cool. Jane nema pojma šta je čeka. Dobro, želimo ti sreću. Znate šta? Ne plašim se ničega. Rado ću probati ovaj sladoled. Jao! Mamice! Jao! Ajoj, ti si presmešna. Vidi, šta je sa našim vratovima? Šta? I sa mojim istom? O ne, šta je sa nama? Kako ti se sviđa čips iz groba, Jane? A Britney će jesti žele lubenicu. Wow, a Julie je dobila lizalicu u obliku prstena. Mogu li ja da počnem? Jedva čekam da probam ovaj slatki prsten. Wow, izgleda jako lepo, jel da, devojke? I miris je super. O, da, oduševljena sam. Jel mi lepo stoji, a? Jel mi lepo stoji? Prestani da se hvališ. Hej, tišina, a jedi svoju lubenicu. Vrlo rado. Izgleda jako dobro. Uzet ću kašiku. I probati malo. Jedva čekam. Wow, to je baš slatko. Oduševljena sam. Hoću još. Koščice mi ne trebaju. Julie, hvataj. Hej, Britney, pazi malo. Čekaj, znaš šta? Tvoja lubenica je zelena, znači da pripada meni. Što? Dobro, izvoli. Da vidimo kako ćeš je jesti. Prokletstvo, ostale samo kora. Uopšte nije ukusna. Gorka je, fuj. Jako si smešna. Ne brini, Jane. Imaš još svoju hranu? Jao, ovaj čips izgleda grozno. Plašim se da ga jedem. Oho. Dobro, poželite mi sreću. Sad ću probati. Znate, to nije loše. Samo što je ljuto. U pomoć. Moram hitno da se osvežim. Kuće, izvini. O, da, kako prija. Voda mi je pomogla. Devojke, sve u redu. Šta je sa mojim i vašim rukama? Britney je zadovoljna jer je ona dobila žele sa džemom. Julie je dobila žvaku. Wow, a Jane ima neki koktel. Izgleda zanimljivo. Ali tvoje drugarice su nešto smislili. Crvene maline? Moje su. A plavi deo ide meni. Hej, šta radite? Takva su pravila. Da. A ovo možeš uzeti, izvoli. Baš vam hvala. Dobro, bar je nešto ostalo. Probat ću. Baš ukusno. Sad ću im se osvetiti. Eto vam, eto. Hej, prestani. Tako vam i treba. Eto, nema više. Britney, sad ti. Vrlo rado. Obožavam žele bombone. Sad ću ih probati. Jedva čekam. A to je sirup. Sad ću ga probati. Kako slatko. A ne, ipak kiselo. A sad ću probati sve zajedno. Hoćemo i mi. Ne sumnjam, ali ne može. To je sve samo moje. O Bože, to je divno i malo kiselo. Dopalo mi se. Sad ti, Julie. Okej. Čekajte, ništa ne razumem. Izgleda da je to pasta za zube. Okej, sad ću da probam. Čekajte, nešto nije u redu. Pa to nije pasta, to je žvaka. Samo ne mogu da naduvam balon, zašto? Jer si smotana. Prestanite da mi se smete. Sad ću naduvati. Evo ga. Jo, šta je sa mojim licem? Devojke,
Pogledajte se i vi. Šta? Zar smo se potpuno bojili? Da, od slatkiša, tako smo smešni.